Otpani! A pogledaj ovo, svi su uopšte spicavio. Pravi šta? Nemoj metat u mene dođe rukom, ej. Bravo, majstore, hvale. A, dečko zna je. Ne, oni znaju. Ti sliko sve. Sve snimo? To je... Opa! Ode udica. Ne piješ mi područno pašte. Evo je grana. 3-5 je. Slabo na moje žito došla je. Kad naročito ste verka na žito. Babuška! Evo ovako dečaci. Kolike te babuške. Ajmo. Toliko o znanju.